kratku želju. Ja pozivam Jugoslava Kristijanovića da nam se ovde pridruži. Dragi Šapčani, drage Šapčanke, slobodni građani Srbije, evo ja moram pre svega na početku kažem imam veliku tremu, jer konačno predstavnici vlasti su krenuli da se pridružuju protestu i da podaju podršku ovim našim šestomesečnim protestima koji eto imaju sve veću, veću podršku i ova njihova zvučna podrška na mnogo znači. Hvala vam na tome. Ono što mene posebno zanima jeste da li svi Šapčani koji su se ovde okupili bez obzira da li podržavaju vlast ili podržavaju opoziciju ili ne podržavaju ni jednog ili drugog, znaju da od aprila meseca voda za piće je pomerila standarde, odnosno vlast je pomerila standarde za vodu koju mi koristimo za piće. Povećana je količina i amonijaka i natrijuma i svih drugih sastojaka u vodi. Da li tu vodu svi pijemo? I vi koji stojite ovde i oni koji tamo stoje, svi pijemo. Da li to dolazi do glava oni koji vladaju ovom zemljom? Nismo se mi ovde okupili da bismo rušili vlast zbog vlasti. Mi smo se okupili ovde jer u ovoj državi se više ne živi normalno. Sve ono što je nekada bilo normalno, postalo je nenormalno. I onda nam neko spusti standard i kaže, pa ljudi šta hoćete, sve je normalno, evo, vidite da je po zakonu. Mi moramo u tom ludilu jednom da stanemo na put. Ono što je veliki uspeh, ovi šestomesečnih protesta, bez obzira koliko nas danas ovde ima, jeste što smo pokazali da se ne bojimo i da se nećemo bojati, da ćemo izdržati do kraja, dok je to ima u nama snage, a ima snage. Srbija je ustala i nećemo dozvoliti da jedan diktatorski režim nas zaplaši ni svojim batinašima, ni svojim gubu selama, ni svojim kriminalcima, ni svim onima koji su sada pregnuli glave, ali su u suštini na našoj strani. Srbija je počela da se budi i tražimo samo jednu normalnu Srbiju u kojoj može normalno da se razgovara. Evo, ja hoću normalno da razgovaram sa svima. Pa vidite koga u tome sprečava. Znači, ideja je bila samo da normalno razgovaramo o tome kako treba da se živi u Srbiji. Samo da normalno razgovaramo o tome kako treba da izgleda medijska scena u Srbiji. Ništa više od toga ne tražimo. Jer mnogo tražimo. Mislim da ne tražimo mnogo. Ne valja ova polarizacija naroda koju uzgura režim. Uvek treba da se zna da ukoliko postoje tenzije u društvu, odgovornost za tenzije i sukobe u društvu nikada nije na opoziciji, uvek je na vlasti. Ipak, za ovih šest meseci radili smo mnogo. Oslobodili smo se straha. U preko 100 gradova i opština organizovani su protesti 1 od 5 miliona. To nisu samo protesti opozicije. Ustalo je mnogo naroda. Ustali su studenti. Ustali su profesori mnogih fakulteta i univerziteta. I rekli su da ovo ludilo mora da se prekine. Mi moramo da počnemo konačno da živimo normalno. I zato ja pozdravljam sve vas, slobodne Šapčane, u ovom slobodnom gradu koji ste uspeli da se oduprete ludilu, da pod jednim velikim pritiskom zadržite demokratsku vlast koja je legitimna na demokratskim izborima uspela da osvoji vlast u ovom gradu i da je zadrži. Ja vam tome, na tome odajem veliko priznanje. Šta smo još uspeli da uradimo? Uspeli smo da uz pomoć stručnog tima koji nije stranački stavimo i domaćoj i široj javnosti do znanja da ne postoje uslovi za fer i poštene izbore i da su u Srbiji mediji zatvoreni kao nikada do sada. U vreme Slobodana Miloševića mediji su bili slobodniji nego što su danas. Dakle, to je alarm ne samo za domaću, nego i za svetsku javnost. Mi moramo da u tome istrajemo
ja vas pozivam da bez obzira na sve ono što se dešava i danas, za sve ono što se dešavalo u prethodnih 6 meseci, ne posustanete, da izdržite u ovome, njihov kraj je blizu, oni su načeti, oni su na vrlo krhkim nogama, da nisu uplašeni, da nije tako, ne bi se ovo radili što danas rade. Još jednom, pozdravljam vas sve i želim vam da izdržite. Živeo slobodni Šabac, živeo slobodna Srbija, do pobude!